U prethodnoj epizodi IDJ Show-a po prvi put u drugoj sezoni predstavilo se 12 ovogodišnjih finalista. Takmičari su u okviru medlija nastupili u više različitih stilova. IDJ coachevi imali su priliku da ocenama od 1 do 12 donesu svoj sud o njihovim nastupima, a na čelu tabele našla se Đana. U današnjoj epizodi saznaćemo novu vrednost IDJ coina, kao i glasove publike, a da li će Đana uspeti da zadrži vodeće mesto na tabeli, ostaje da vidimo. Dobroveče i dobrodošli u novu epizodu IDJ Show-a. Prethodne nedelje naši kandidati su se predstavili kroz medlije. Iz epizode u epizodu mi ispred njih postavljamo različite muzičke zadatke, kako bi prošli kroz ceo proces razvoja i na taj način usavršavali svoje muzičke veštine. Pa je mi upravo zbog toga i bio zadatak da pevaju medlije što su tri pesme u jednoj, a kao i veliki profesionalci, oni su to uradili zajedno sa spektakularnim scenskim vizualnim nastupom. Ja mislim da je naš stage izgledao svetski prošle nedelje. Publiko, šta vi kažete? A u prethodnoj nedelji takmičari su na delu pokazali ono što su koučevi pričali od samog početka sezone. A to je da jednu veliku zvezdu ne čini samo vrhunski vokal, već i vizualni nastup, i vladanje scenom, interakcija sa publikom, ali i muzička mašta. Ali sve te faktore su naši koučevi uzeli u obzir, jer su prošle nedelje po prvi put u drugoj sezoni imali mogućnost da ocenjuju naše takmičare bodovima od 1 do 12. I na osnovu bodova Nataše, Relje i Darka, osnovali smo neku preliminarnu listu. Večeras će na velikom stage-u nastupiti svih naših 12 finalista, ali... Ali večerašnjih nastupa biće samo 6, budući da su ovo dueti. Prošle godine ti i ekipa iz prve sezone ste to odlično odradili. Naravno da jesmo uradili zato što smo profesionalci. Ali verujem da će ove godine ekipa biti sjajna. Siguran sam da će to i bolje uraditi, ali hajde mi da počnemo sa večerašnjim nastupima i najavimo koučeve. Iza svakog velikog umetnika i izvođača postoji veliki producent, ali ovo je najbolji. Darko Dimitrov! Moramo da smislimo neki dance. Ajde si krenula da najaviš nekoga. Jesam. E, okay, ali znaš koga? Koga? Čoveka koji uvek prepozna dobar glas i potencijal, a to je Relja Popović. A za nju je samo dovoljno reći Bekvalac, Bekvalac, Bekvalac. Iskušen si, amputiran, na mrežama blokiran, moj alarm je aktiviran.
Moramo dobro smisliti večer. Neki dance. Dobro večer, dragi koučevi. Dobro večer. Kako ste? Dobro večer. Evo ja se oblačim. Kako ste vi? Super. Evo, dok se ti obučeš, mi smo želili da izvežbamo neku, možda neki dance. Svaki da, moramo da smislimo neki dance za sljedeći put kada ovako izlazite na pistu. Nego, hteli smo da proverimo sa vama kako vam se čine prošlonedeljni nastupi, da li ste videli reakcije na društvenim mrežama? Da ste ispratili? Pa kako nismo, da. Ja pratim njih sad trenutno više nego sebe, to mi je zanimljivije. To znači da si dobar coach. Vrhunski. Nato, Darko? Ja počinjem da analiziram kakve pesme da im uradim. To mi je već u glavi, gledam ih, svaki nastup mi je inspiracija. Tako da, nadam se da će večeras da me inspirisati da im napravim nešto dobro za... Znači večeras, to jest već je počelo pravljanje pesama, a? Ovdje počinje da sad da razmišljam. Tako da svaki nivni nastup je za mene inspiracija. Nataša, da li si nestrpljiva da vidiš večeras koučeve? Znaš da su u pitanju dueti. Da vidim koučeve. Evo, gledaj nas. Koučeve, kandidate. Nestrpljiva sam i da vidim vas, ali... Pa stidali smo se. Ne, i kandidate. Nastupe već, ajde da kažem, znam. I više sam se fokusirala malo na, da kažem... nastupi na ono što im sledi nego na društvene mreže, ali ću se malo pozabaviti i time, jer ja sam baš, kad su društvene mreže u pitanju, veoma neaktivna i moram da se malo angažujem i promenim. Moraš i ti kao i da, naši kandidati. Hoću. Mislim, da. Dva mjeseca nisam postavila. Mislim, to da, to pomaže našim kandidatima, znam, to jest vašim znam, kandidatima. I, hteo sam da pitam, u slučaju da nekom nije jasno, jel vi konkretno ocenjujete duete na osnovu celokupnog dueta ili posebno izvedbe zajedničke njihove? Pa ja ću posebno. Da. Posebno. To, e, dobro, sada je došao trenutak da vidimo kako su izgledali prošlonedeljni nastupi, da se podsjetimo. Možemo to da uradimo? Možemo to da uradimo odmah. Hajmo onda na retrospektivu. Sa robinjama spava, to mi je kruna zabadava, lave moj. Čime se to ponosiš, to se ološima leči, daj na kolenima kleči. Love moj, lošu sreću donosiš. Egomanija, dva lista isto cveta. Egomanija, ljubav drugo sveta. Egomanija, uz njega ili bez njega sve je manija. Egomanija, dva lista isto cveta. Egomanija, ljubav drugo sveta. Egomanija, uz njega ili bez njega sve je. Nisam čuo te odavno, ti nisi spremna da me hladno ubiješ. U našem domu sve je strano, moje srce samo. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj reci da je volim. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj kaži za moj bol. Jer nikad nisam šansu da bol mi se svidi, iako jasno se vidi da ti i ja nismo jedno, za drugo ne idi. Lako se skrene s uma kada stvari ti nisprto krenu, a zar nije to ljubav, jer ti mi tečeš polako iz vene u venu. U rođenom sam gradu stranac, nemoj da kriviš me. Šta mi vredi zlatni lanac, kad te ne ljubim, ne. U rođenom sam gradu stranac, al me znaju ulice. Kad me se setiš jednog dana, dođi i uzmi me. Zaluži i probaj da se setiš
reši da bideš stari od ti. Ljubav ta je zakon, nama nikako ne mi. I ne ja igram beke, da igram vojna i mi. Zamiši. Na portu se djaše, to zone za pirče. Tu se špaciruje, manu laž bakirče. Na portu se djaše, to zone za pirče. Špaciruje, manu laž bakirče. Pleš, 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 a ti mi pleš, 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 a ti mi pleš, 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 a ti mi pleš, pleš, pleš. A ta mala garava navikla je na divljinu i snazi kad pada mrak. Kad nje piju vadike i uginu po kafanama. Ja pristajem na igru iako je fatalna. Marina, što si toliko bila, ona oko mene igra, to tebe nervira. Gledaju samo mene, te oči zelene i u oku jedna suza, nemoj, da si tužna. Na pogrešnom si mestu našla malo ljubavi, u pogrešnom čoveku znak sigurnosti. A što će tebi moje laži iz pola istine? Takvi kao ja, od kada vole najviše. A Dior je umaza fino mojim karminom. Vanila se, to ti pod višnjom miriše divno. A Dior je umaza fino mojim karminom. A ti si na krišom napio kišom. Dragi gledaoci, kao što znate, vaše glasanje ima ključnu ulogu u biranju pobednika. Dakle, vaše glasanje na društvenim mrežama poput Instagrama, TikToka, YouTubea i Spotifya, koji nosi najveći koeficijent, čine 60% ukupne ocene. Sada je došao trenutak kada ću vam pročitati kako je stanje na našoj tabeli, kako ste vi glasali. Dakle, bodovi će biti od 4 minimalna boda do 48 maksimalnih bodova. Ali pre toga, hajde da idemo prvo do backstage-a. Koja neverovatna energija u studiju. Ovde su takmičari poprilično pod nekom tenzijicom da vide ko je to dobio najviše, ko najmanje, kako će da se preokrene naša lista. Zato hajmo, Danice, što pre da nam to kažeš pa da oni mogu da izađu na scenu. Tako je, a sada ću vam ja pročitati čiji su to fanovi bili najažurniji. Krenut ćemo od 4 poena. 4 poena je dobila Gia. Osam poena je dobila Sanja. Dvanaest poena je dobila Lejla. Šesnaest poena je dobio Edi. Dvadeset poena je dobio Aleksa. Dvadeset četiri poena je dobio Kosta. Sada smo na polovini tabele. Tako je. 28 poena je dobila Valentina. 32 poena je dobila Barbara. 36 poena je dobila Zona. 3 smo došli do top 3 na ovoj rang listi za prošlu nedelju. Dakle, treće mesto je zauzeo... Ne mogu od ove tenzije, Danice, stvarno da živim. Molim te, pročiti to više, ajde. Dakle, mala je razlika između svih njih. I 40 poena je dobio Toma. Ostala su još samo dva mesta. 44 poena, odnosno drugo mesto na tabeli, je zauzela Sara. I 48 maksimalnih poena je dobila Đana.
12. mesto zauzela je Sanja, Gia 11. 10. Aleksa, 9. Lejla, 8. Edi, Kosta 7. 6. Zona, Barbara 5. Valentina 4. Sara 3. Toma 2. I nepromenljivo Đana 1. Đano, je li si očekivala ovo? Pa iskreno ne, mislim da mi ljudi neće virovat, ali stvarno nisam očekivala i predrago mi je. Evo, želim se zahvaliti svoj publici na ovome. A, publika se sigurno zahvalio nazad. Samo mi reci, da li si pratila komentare na live-u, šta se dešavalo, statistiku? Znači, nisi imala stvarno pojma. Ne, jedino što sam znala je kad su mi ljudi rekli da sam ušla u trending, isto još jednom hvala svima, ali za ostalo stvarno nisam se baš previše dala u to istraživanje. Skromna Đana, iskreno. Hvala ti puno. Ništa, hvala ti hvala puno, Đana. Pobednik trke talenata će dobiti IDJ Coin, virtualnu valutu koju će pobednik iskoristiti za dalji razvoj svoje muzičke karijere. Ali pored toga, pobednika očekuje i posebni Red Bull Experience, odnosno otkrivanje čari Red Bull muzičkog studija sa sedištem u Berlinu. IDJ Coin je glavna nagrada koja će pripasti pobedniku ili pobednici druge sezone IDJ Showa. To je naša virtualna valuta, po prvi put viđena na našim prostorima u muzičkim takmičenjima. IDJ Coin će kroz sezonu menjati svoju vrednost, a njegova početna vrednost i ove sezone je 30.000 evra. Popularnost takmičara na društvenim mrežama i streaming platformama uticala je na povećanje vrednosti IDJ Coina, pa je tako njegova vrednost dostigla cifru od 57.231 evro. Pobednik ili pobednica IDJ Showa glavnu nagradu može iskoristiti za nove pesme, spotove ili prisustvo u medijima i tako dodatno boostuje svoju karijeru. Ko će ove sezone osvojiti IDJ Coin zavisi samo od vas, zato navijajte za svoje favorite i podržavajte ih što više na streaming platformama i društvenim mrežama. A pre nego što vidimo večerašnji prvi duet i prilog kako su se spremali za nastup, prvo bih hteo da pitam Darka, da li ga iznenadilo to što se stanje na listi promenilo? Pa definitivno nisam očekivao neke od rezultata. Deo sam možda saglasan, možda nisam. Međutim, mislim da moramo normalno da cenimo glas publike. To je i najbitno za ovo, radimo sve za publiku i meni je bitno njihovo mišljenje. Međutim, ja imam i svoje mišljenje, mislim da će biti puno napretka od ljudi koji su malo niže na tabeli. Tako da očekujem baš to da se desi u narednom periodu. Hvala Darko, slažem se sa vama. Nataša, tvoje mišljenje? Mislim da sadašnja situacija i stanje na tabeli treba da motiviše naše kandidate, one koji su pri vrhu, da ih motiviše da onako održe, da kažem, tu situaciju, a one koji su u prvoj polovini, da nešto ekstremno promene i da se poboljšaju u svakom smislu. Ali generalno, iznenadila sam se. Nekima prijatno. Moje dve devojke su pri, da kažem, dnu tabele i to mi se uopšte ne sviđa. I obećavam da će se to promeniti u narednom periodu. Hvala, Nataša. Njeno obećanje je njeno obećanje. Verujem da će se to tako promeniti kao što je rekla. Relja, šta ti misliš? Pa, znaš kako, ja to vidim ovako. Moj zadatak je da sa svojim kandidatima radim na tome da oni budu što bolji u svom nastupu. Onda na kraju nastupa nekako objektivno sagledamo kako su uradili zadatak koji im je zadat te nedelje, da mi to ocenimo onako kako mislimo da treba. Publika, s druge strane, daje neki svoj sud i meni je drago što većinu, zapravo najveći posto udela u glasanju ima publika, zapravo oni odlučuju, jer tako je i u nastavku karijere. Naš publika odlučuje koliko će da se slušaš, da li će ljudi da te vole ili ne. Mi smo tu kao neki korektiv da im pomognemo da budu što bolji, tako da nemam šta da budem iznenađen. Ja ću i dalje da radim sa svakim ko je voljan da radi, da napreduje, a publika ne gleda, uživa i ocenjuje.
Hvala, Relja. A verujem da će to odmah već da se promeni, pošto Zona i Valentina pevaju jednu jako dobru pesmu. Devojke, pokidajte, izađite tamo i očarajte sve. Pa, možemo reći da smo malo takmičarskog duha, iskreno, jesmo, ali... Ko, nas dve? Do. Ruke Picasso, tajno nijem sa zelene... E, da, možemo i tako nešto. To ti bih promenio, promenio. Mislim da nam je dobra kondicija. Da. Ja nešto nisam toliko kao profesionalna u plesu, ali mislim da sam nekako, ne znam, znam da se snađem na sceni, a i dosta mi pomaže Valentina, pa se nekako pohvatam oko te koreografije, bude na kraju ekstra. Znači, ovdje možemo recimo da vas uvodim. Ovdje ste već zajedno. Dobro, znači ovdje već moramo da vas u momentima prikazujemo. Jel možemo da vas vidimo levo i desno? Da vidim kad ko peva, kako ste odredili glasove, da bih mogao da znam otprilike kako ćemo vas snimiti i kako ćemo vas implementirati u celu priču. Okej. Okay. Ajmo da probamo. A možemo mi da ispričamo šta smo mi? Ajde, možemo. Mi smo htjela da napravimo da je ovo kao neki dijalog između mene i nje. U jednom delu smo malo kao i... Da, malo izmenila je tekst i to da se kao obraćamo jedna druga i to. Ja sam htjela da kažem da je Valentini najveći problem što mora baš dosta puta dnevno da se javi svojim roditeljima, pa je to onako malo. Zato što konstantno me pritiskaju kao da ja imam vremena, samo njima se javljam. Što se ne javljaš? A ja nemam vremena, nije mozak mi uopšte, nije u Loznici, već mi je ovdje ona. Valentini ni mama i tata, iako Valentinin mozak nije u Loznici, Valentina je ovdje srećna i sigurna i svi je mnogo volimo. I nije gledna i žena i ovo je stomak što je sad go, samo je sad go, inače nije. Nisi roveo, samo se dobro gretara. Nisi se otvorio, isto sam ko ti kad te zamolim da mi pri... Sada da samo. Aurora. Okej. Okay. Koji trip. Okej, obe. Što je ljubomora. Kombinacija, dobro. Oči zelene, osvetle mi jutra. I pudo srca, sve uključaj. A nije problem, imate možda scenski pokret, eto. Mislim, nije problem... Apsolutno se ne bih složila sa tome. Ne, nije problem, već treba je dosta da se opusti. Da. Zato što ja zaista nikad u životu nisam radila neku koreografiju i sada razmišljam, e, okej, taj ritam ovdje, ova noga, ovdje, ovo, ovdje, ono. Sve je bilo apsolutni freestyle od uvek. Ali ja iskreno mislim da ja to imam u sebi. Samo što mi treba sad malo da se izvrlo. Da, ima definitivno. Ali stvarno mi je, na primjer za prošli nastup mi je toliko toga pomogla i tako smo vežbala nekako iza scene i ne znam, baš nam je bila zabavna. Platna mogu da budu jako interesantna priča. I onda mislim da sam stedijem kada vas budemo snimali kroz taj, kako prolazite kroz ta platna, izgledat će jako lepo. Pa, zato što prošli put smo imale i ona i ja nešto kao ona imala ono sino, ja ono i sada ćemo malo korak unaprijed da idemo. Razumijete, jedna zato smo htjeli to. Ono je bilo... Korak napred je... Kuda više! ne, korak, a nemojte da zaboravite da imamo još mnogo emisija. Znam, ali... Tako da, morat ćete da očekujete sigurno mnogo veće zadatke. Pratite nas, lajkujte, šerujte ako vam se dopada. Da. I ništa, podržite nas, gledajte kako smo slatke. Eto, gledajte kako smo slatke. Jurnjava, srce u tebe udara, ne govori mi da sam sumnjiva. Vratit će ti se ko bumeranga, zeleno nebo i pod zvezdama salsa. Lako je, prati me, zapali asfalt, ruke Picasso, tajna nijansa. Zelena, nisi Romeo, samo se dobro pretvaraš. Nisi se otvorio, isto sam ko ti, ko te zamolim, daj mi pin, daj mi pin. Osvetle mi jutra i puno srca.
dokaze pre mene uklanjaš. Kako i dalje ti uspeva, vratit će ti se ko bumerang. Zeleno nebo i pod zvezdama salsa, lako je prati me, zapali asfalt. Ruke Picasso, tajna nijansa. Zelena, zelena, nisi Romeo, samo se dobro pretvaraš. Nisi se otvorio i sad sam ko ti kad te zamolim. Daj mi pin, daj mi pin, Aurora. Koj trip, koj trip, koj trip, što je ljubomoran. Oči zelene, osvetle mi jutra i budo srca sve otključaj. Daj mi pin, daj mi pin, daj mi pin, Aurora. Koj trip, koj trip, koj trip, što je ljubomoran. Oči zelene, osvetle mi jutra Pa. Bravo, devojke, ovo su bile naše dve energične, lepe, sjajne devojke. Kako ste zadovoljne? Super. Ekstra. Dobro. Super. Publiko, što vi kažete? Pa. Mislim da se i njima dopada. Krenut ćemo od Nataše kada su komentari u pitanju. Izvoli. Predivne ste bile. Znači, toliko ste vežbale ste, baš se vidi da ste puno radile i uživale ste, zato što čini mi se da ste nekako bile sigurne šta radite. Ne mogu uopšte da i u solo delovima ste bile božanstvene, a onda kad ste krenule da pevate u tercama, onako ta moć je još ovaj, vaših vokala i generalno energija koja vam je divna zajednička je došla do izražaja. Tako da što se mene tiče, dve bombe. Planestice. Bombe. Hvala. Hvala, Nataša. Darko, šta vi kažete, kako su se vama dopale njih dve? Prvo, hoću da pitam, ko je peo drugi glas visoki? A, ti si da. Mislim, pazi, scenski ste fantastični, vokalno sve bolji i bolji. Zona, sviđa mi se što si sad malo više peo, što je, stvarno ti je lepa boja gore. Malo pripazi na neke tonove, malo moješ čistije, inače boja ti je super. A Valentinu mora da pohvalim. Valentina, ti si sve bolja, bolja i bolja. Hvala. Ne da si kod mene i scenski izračiš i oboje tako produžite. Bravo. Hvala puno. Hvala, hvala. Hvala, Darko. I za kraj da čujemo Reljin komentar, s obzirom da ovu pesmu peva Nikolija i prošlogodišnja pobednica IDJ Showa Amna, koja je bila u tvom timu. Dobro, to jeste činjenica, ali ja bih komentarišem njih. Pa ono što je najvažnije bilo kod njih i što je juče na probi su najviše vežbale, i što, gde su najviše mogle sklizno je da budu intonativno precizne u ovim dvoglasima, da ima i terci i raznih nekih stvari, gde su uglavnom bile precizne, negde im se malo omaklo, uglavnom puno su radile, ja to nekako želim da apostrofiram, mnogo ste bolje nego što ste bile juče, svakom probom ste bile sve bolje, ja cenim kad neko tako radi, na sceni izgledate super, bilo je tih nekih sitnih grešaka, ali ovo delo je kao vrlo jednostavna pesma, jer nema neki veliki raspon, ali kako one moraju da vrlo precizno intoniraju tim dvoglasima, ako se to malo omakne, falš se čuje, baš zasmeta, tako da je njihov fokus mora da bude mnogo veći nego da svaka peva svoju deonicu. Uzeli su jedan onako hrabar zalogaj, vrlo dobro su to izvele, ja sam zadovoljan, prelepo ste gledali na sceni. Hvala puno. Hvala, Relja. A sada je došao trenutak da se ponovo vratimo u backstage da vidimo šta će nam Đorđe reći, kakva je atmosfera tamo i kako im se dopao njihov nastup. Ajmo. Svaka čast, devojke, imate veliku podršku u backstage-u. Ja sedim pored dva kandidata, to su Tome i Đana. Hteo bih da ih pitam kako su se pripremali za večerašnji nastup, to je duet. Pa iskreno, meni ovaj zadatak bio najlakši. Niti smo imali neke nesuglasice ili ne znam ja šta, baš je sve teklo po planu, što se kaže, i izabrali smo pesmu koja dobro leži i meni i njoj, tako da jedva čekamo da izađemo. Znači, prirodno? Da. Đana? Pa mislim da je sve reka, ja sam jako uzbuđena za ovaj naš duet, zato što na njega šta je reka, oboma stvarno dobro raga pisma i dobro smo se snašli na bini, stvarno. Ja sam bio na probi.
Znaš, ja mislim da ste svakog ostavili. Ko je bio na probi, ovi malo zabezeknut. A nama sledi duet dva izuzetna pevača koje su prošle nedelje pokazali neko novo lice. Veoma smo uzbuđeni da vidimo šta su nam Aleksa i Leila pripremili. Pre toga da vidimo kako je protekla njihova nedelja spremanja nastupa i njihovog druženja. U matching outfitima smo da bi bili više cool od drugih takmičara. Nije istina, nego si me iskopirao. Okej, okay, fair. Priznajem. Imate oni uvod ili... Ja ću uvod, pa okay, ti krenik da doćiš. Anđele moj, reci mi kako je u raju. Vježbali smo, bili smo baš ono, kako se kaže, implikovani. Kako se to kaže? Šta se kaže? Implike. Nobody knows. Bili smo... Usklađeni. Bili smo usklađeni... Ne. A, okej, okay, ništa. Kako kaže kad se nešto, ono, hoćeš da radi? Dok drugo telo grli, mislim na tebe. Ali ti paš, mislim na... A. Ne, mislim na... Na, mislim na, na tebe. Da, ali moramo... Dok, ajmo, dok drugo telo grli. Dok drugo telo grli. Mislim na tebe. E, to. I meni je bilo malo strah na početku da će moj glas njega da pojede i trebali smo da nađemo neki sporazum da oboje se osjećamo predivno u toj pjesmi, a da ne dođe do moj glas jede njegov ili on jede mene. Mislim, duet smo i trebamo da se oboje pokažemo u najboljem svjetlu i mislim da radit ćemo, radili smo i radit ćemo da bude što bolje. Teamwork. Pogledajte se, zadatak vam je da krenete kad se osjetite. I neka suze prate put koji... Bićemo... Kakav mut! E, ali nemojte, ljudi! Pa šta, treba tamo... Šta da nam se na sceni to dogodi, bre? On govori mut! Zamislite to uradi. Pa šta ćemo, slijat ćemo. Došlo je do zabune teksta, to jest ja sam zaboravio deo teksta i onda sam apsolutno svaku reč izmišljao. Ja imam jako problem sa smijanjem. Ja ako počnem, neću ostanem. I ja isto. Nadam se... A šta ćemo da radimo? Pa naučit ću da ne kažem mut, nego put. Mut. Neka suze prate put, kojim ti se vrati. Neko ne kaže put. Da, pa, ja sam rekla put, on je rekao mut i počeo se smijati. Pa nije niko nikog pojao, mislim, naši glasovi baš lijepo idu skupa. I neka suze... Ne, ovo sad nema dalje, ovo mora da se katuje. Ne mogu ga gledat, ja ću... Ajmo! La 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 la. La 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 la. Zaboravite, zaboravite. Mari je jedan mađioničar. Iskreno mislim da je učinila da se Aleksa malo više opusti. Ja ga nikad nisam čula tako da se da što se tiče pjesme. Mislim, čula sam ga prije, ali ovo je bio prvi, u stvari prvi moj duet i baš sam ono nekako bila se uplašla. Sad sam sretna i jedva čekam da se desi ovo sve. U prvom delu, kad ti krećeš, apsolutno... sa onim žarom i energijom koju si imao sada sve vreme. Znači, ne pristajem ni na šta ispod toga. U ovom nastupu od nas možete da očekujete... puno jačine, igranja, pjevanja, zezanja i svašta nešto. I obavezno šerujte, lajkujte, podržite nas, jer smo najbolji. I trebate nam, molim vas, šerujte. Anđele moj, reci mi kako je u raju, u kome sam te kao kap držao ja na dlanu. Strah me da te gledam,
se, jer do sad video nisam usne neverne. Ma ko to tamo ima pravo da te ljubi, ma ko to tamo se jutrom pored tebe budi, ko te krade od mene ja te neću dati, i neka padne svaki most ja ću da te vratim. Ma ko to tamo zbog mene pije noć u ludi, ma ko to tamo na tu flaše glavu gubi, od tebe ti me nećeš dati, i neka suze prate put kojim ti se vrati. Eh, mili moj, onog raja odavno nema, sad sam samo jedna uspomena. Ne smem da te gledam, ne smem, stidim se, dok drugo telo grlim, mislim na tebe. Ako to tamo ima pravo da te ljubi, ako to tamo si jutrom pored tebe budi, ko te grade od mene ja te neću dati, neka padne svaki most, ja ću da te vratim. Ma ko to tamo zbog mene pije noć u ludi, ma ko to tamo na dnu flaše glavu gubi, od mene ti me nećeš dati, i neka suze prate put kojim ti se vrati. Hvala. Hvala. Hvala vam. Bravo, bravo ljudi, svaka čast. Hvala. Šta kažete, ste zadovoljni? Da, ja sam prezadovoljna, a ti? Prezadovoljna. Vi ste ovdje na stage imali sve, i trubače, i ti imaš sličnu majicu kao Henny u spotu, sve slično, hvala vam samo. Mi smo napravili pravi parti ovdje. Ovaj Popo, Vrelja Torino i ostali. Trudili smo se da atmosfera da bude na mjestu. Dobro, publiko, što vi kažete? Jel vam se dopalo? Dobro, krenut ćemo od Relje. Relje, izvoli. Pa meni su oboje jako dopali, mislim da su oboje bili bolji nego prošle nedelje. Sve što sam ti zamjerao prošle nedelje si vrlo popravio, tako da svaka čast. One neke stvari ritmički koje su ti bile slabije prošli put su sada mnogo bolje, mnogo si bolji u pesmi. Postoji razlika između strofe i refrena, tako da u odnosu na prošlu nedelju ovo je za tebe veliki skok, i nekako naš ljudi kad dobiju tako malo bodova kao što ti dobio prošle nedelje mogu loše da odreaguju, ti si odreagovao super, nastavio da budeš vredan, nastup ti je bio super. Ti si konačno bila kao na probi dobra. Ti uvijek budeš na probama dobra i onda dođeš i tu se nešto čučiriš. Bila si super. Ono, tako da, odlično si pevala i uvijek pevaš odlično. Ono što mi je falilo mrvicu kod vas je da do kraja ostanete u filmu. Čak i kada vas kamera ne snima, da ostanete u priči, da ostanete u pesmi, nebitno da li je kamera na trubačima ili na vama, od početka do kraja mora da živite tu pesmu, da živite taj film, da ostanete unutra. Inače, oboje mnogo bolje nego prošle nedelje. Bravo. Hvala. Hvala vam puno. Hvala Relja na komentarima. Darko, šta vi kažete, kako se vama čine Lejla i Aleks? Definitivno mogu da se saglasam sa Reljom da nastup kao nastup možete mnogo bolje da budete. Međutim, pevanje vam je, sad ste na nivou gdje treba da budete. I da ste, mislim da ste vi oboje tempirana bomba. Svaki put ste sve bolji. Najvjerovatno nemate mnogo iskustva i zbog toga. Evo, danas pevanjem, evo, Lejla, mogu da kažem da si bila baš fantastična. Mogu da kažem bolje od originala. Definitivno ti leži i ovakve pesme. Mislio sam da ti ne leže, međutim je bio kao zadatak i stvarno dobro. A tebe moram da pohvalim, ovaj put si stvarno, to što si, što kaže Relja, što si bio zadnji ovaj put, mislim, sigurno ćeš popraviti. Vidim da i publika te voli, da
publika ne razmišlja kao žiri, znači daje ti malo više poena i to mi se sviđa, Aleksa, samo napred, bravo. A i super je što on kad na naše kritike odreaguje pozitivno. Definitivno, znaš. A vidiš i publika očigledno mu daje više poena, znači to je realno, jer on ima emociju u glasu neku, znaš, koje, znaš, ti si bariton, ali imaš tako neku, ne znam kako da kažem, pesak neki u glasu, neku emociju, bilo što da pevaš, i veselu i brzu pesmu, ali definitivno si nas saslušao da ne pevaš samo niske pesme, pošto ti na početku si pevao sve u... Najče kako ga imitiraš, to mi je omiljeno možda. Ali stvarno. Dobro, jel to to? Hvala vam. Da. Hvala vam srca. Izvoli. Meni se isto jako dopalo. Kad si krenuo da pevaš, bukvalno sam se naježila. Tako, čini mi se da si bio najbolji pevački do sada u odnosu na tvoje prethodne izdanja. A onda me je Lejla dotukla kada je pustila svoj glas. Znači, pevanje perfektno. Meni je malo falilo vašeg odnosa. Moram da kažem onako malo. Ja mislim da me Aleksa ne voli. Aleksa, šta je problem? Nije istina stvar. Sad će Nataša reći, to što je privatno, to ne sme da bude na sceni. Ne, meni se baš čini da privatno imate jedan lep ovaj. Vi ste i cimeri. Imamo, naravno, da. Moram malo. Ali teško im je da budu više od drugara, čak i na sceni, da odglume, a to im je Pa, dobro. Pa, to se vezma. Potrudite se. Falilo je malo te, da kažem, glume, ali sve ostalo, mislim, pevanje bi bilo toliko dobro da, kako da kažem, eto, ajde, ovo, ako moram nešto da zamerim, pa ajde da ovo pronađem, ali stvarno, stvarno božanstveno. To su bili komentari naših. Da, nek vam to bude zadatak za sljedeći put, to da popravite. Jer očigledno da radite na stvarima koje vam kažemo, tako da bravo. Dobri ste učenici. Hvala. To su bili komentari naših koučeva. Sada ponovo idemo do backstage-a da vidimo šta se tamo dešava. Dragi gledalci, podsjećam vas da lajkujete, streamujete, šerujete svoje favorite, jer će to direktno da utiče na pobedu i na vrednost IDJ Coina. Ja sam ih sve zapratio, tako da to uradite i vi. Sedim sa dve prelepe devojke, Valentinom i Zonom, i hteo bih da vas pitam jednu stvar. Prvo, da vam se zahvalim na ovom nastupu koji smo svi ovde gledali i što ste tako lepo probile led, i hteo bih da vas pitam da li se nešto zanimljivo dešavalo, a da mi nismo videli u vašoj najavi. Se desio neki bloopers, nešto? Je li neko pao, je li neko... Izvoli, da, oprosti za mikrofon. Pa bilo je svega, iskreno. Bilo je bloopersa, pogotovo na koreografskim probama. Klizanja, menjanja, svega živog. Kome bolje ide igranje? Pa definitivno Valentini. Valentini je to u svakoj pori tela, stvarno. Ja onako, učim se još, ali mi Valentina stvarno dosta pomaže. Stvarno ste bile divne. Valentina, imaš ti nešto da kažeš? Nemoj da si tako... Pa ništa, mogu reći, ja sam prezadovoljna. Da smo super sarađivale i stvarno mi je drago što sam sa njom ovu pesmu izvela, tako da eto. U suštini zadovoljno. Divno, stvarno ste to divno uradile. Mi idemo na sledeći nastup, to su dve vatrene devojke. Pre nego što Sanja Aleksić i Sara Zinajić izađu na binu i uzdrmeju ceo IDJ, želimo da vidimo njihov prilog i da vidimo kako su se one to družile i zezale na svom putu ka duetu. Proba sa vokal coachem protiče super. Sara i ja smo generalno baš zadovoljne sa našom energijom kad pevamo ovu pesmu, tako da nemam šta da kažem sem da sam jako zadovoljna. Mlade, besne, uvek kontroverzne. Mlade, besne, neka klub se trese. Tebi u glavi da bude kao ono... Gospodi pomilu, gospodi pomilu, amin. Tako je to, tako je, uvek moraš da imaš taj ton, ali da bude precizan, jasan. Mlade. Mlade. Da, baš mi je. Vidiš, nije lako pevati jedan ton, to je najtež. Da. U suštini, a da što sam vežbala. Vežbali smo drugo, da, vežbali smo sve nisko zajedno. Jeste. Jeste da nismo... Mislio da se prestimo sa ovakvom pesmom, ali smo na kraju shvatili da zapravo jeste jako dobra odluka i
ja mislim da će biti strava. I sad! Mlade, čekaj, mlade, mlade, nije mlade, može, ali ne bi sigrala, je li važi? Okay. Mlade, nije mlade, nego mlade. Povuče me na drugo, da. A zato što ona peva, mlade, pogotovo, a ja drži se da kreneš, da. Ne daju. Ne, da, da, ne, ne daj mi. Ne daju. Ne daj mi, mlade. Ne daj im da ti dira melodijsku liniju. Mlade, mlade. Daj. Ajde. Jedan, dva, tri, i sad. Sjajno se slažemo sa vokal coachem. Stvarno je divno i baš nas bodri kad pevamo. Ja sam sad imala problem i kad sam rekla da, mislim, generalno ja sam stroga dosta prema sebi i potreba mi je tako neko da me probudi i da kaže šta ne, kao ne možeš. Bukvalno smo posle par puta odradile sve kako treba. Šta nismo mislite tako da ovaj refren pevate zajedno? Moćnije ćete biti? Ja mislim da će biti previše. Ajde da probamo. Male i... Pa imat ćete, ali ja vam, moj utisak je da ovo do sada što sam čula super mi je smenjivanje u strofama, to mi je ekstra, ali mi fali volumena u refrenu. Nekako mi je zanimljivije da se menja. Zbog igranja da podržime na drugu, da konstantno imamo da za sljedeće, za sljedeće, za sljedeće. Znaš, ona kao, završim ja sa kontroverze i ona uđe isto sa punom energijom. Samo zbog toga. Znam, ali ovo nije, ovo je takmičenje u pevanju. Ne u igranju. Moramo nekako da napravimo da... Nemam ja ništa protiv, ali moj utisak da pada tvoj nervo. Znači volumen. A treba da se penje, jer i refren je nešto što se ističe, ali tako? I glupo je da sve kao malo ti, malo ja, malo ti, pa kakav je to duet? Možemo da probamo. Ajde probajte. Ajde. Neću da silim ništa, ali ajde probamo. Ja sam u timu kod Nataše, ona je u timu kod Relje i definitivno da nam i to mnogo znači, ta njihova podrška. Ne bismo se složile da je bilo koja nešto sad tu previše kontroverzno. Mislim da nas... Skoliko je kontroverznija? Ne znam. Vas dve se dobro družite i ta energija između vas se stvarno osjeća. Nastavite tako, nemojte slučajno se posvađate do probe tonske. Ko? Nećete, a? Sad je malo. Posla ovoga. I vežbajte. Hoćem. Ma ko nas ne zna, to je ta ekipa kontroverzna. Ljudi, gledajte, lajkujte, delite, komentarišite naš duet. Podržite nas, mi ćemo dati sve od sebe, a nadamo se da će vam se svidjeti. Da, nadamo se da će vam se svidjeti. Jako je cringe. Volim noći ovog grada, lako pare trošim. Ruka na volanu, sveže mastilo na koži. Ajmo negde, hoću noćas malo da se ložim. Jer kada sam u pozi, samo najbolje se nosi. Ustanem u pola dana, malo fitness, malo teretana. Prvi sumrak, noć lagana i odmah izlazim iz stana. Od bufera izbasirana i čekam te izgasirana, do kluba staza trasirana. Ma ko nas ne zna, to je ta ekipa kontroverzna. Gori glup kad ide naša pesma, dolazi sa drugovima s mesta. Imam da ti kažem nešto važno, da moje srce tvoja je adresa. I samo s tobom hoću to, hoću to, da uvek budemo zajedno. Mlade, besne, neka klub se trese. Ustanem u pola dana, malo fitness, malo teretana. Prvi sumrak, noć lagana i odmah izlazim iz stana. Od bufera izbasirana, ja čekam te izgasirana. Kluba sta zatrasirana. Ma ko nas ne zna, to je ta ekipa kontroverzna. Gori klub kad ide naša pesma, dolazi sa drugovima s testa. Imam da ti kažem nešto važno, da moje srce tvoje je adresa. I samo s tobom hoću to, hoću to, da uvek budemo zajedno. Mlade, besne,
zna, to je ta ekipa kontroverzna. Gore klub kad ide naša pesma, dolazi sa drugovima s mesta. Imam da ti kažem nešto važno, da moje srce tvoje je adresa. I samo s tobom hoću to, hoću to, da uvek budemo zajedno. A brzo, brzo, to je gaz. Bravo, bravo, devojke. Svaka čast. Kontroverzne. Mlade, besne, sve. Kako ste zadovoljne? Zadovoljne smo. Mi smo uživale. Jel jesu? Sam je krivo što sam se zabavila. Pa dobro, sve je to normalno, dešava se. Saro, šta ti kažeš? Čestitam na drugom mestu kad su glasovi publike u pitanju. Bravo. Hvala i iskoristio bih ovu priliku stvarno da se zahvalim publici i što su tako odreagovali na medli, baš mi je drago. Publiko, mislim da se vama dopalo. Čini mi se da je bilo tako, ali hajde da čujemo kako su naši koučevi odreagovali. Relja, izvolim. Ćao, devojke, kako ste? Zdravo, odlično. Pošto Sanja nije htjela ništa da koristi kao argument u svojoj odbrani, evo ja ću. Ona nastupa danas bolesna, a nije htjela to da kaže, tako da hoću ja to da napomenem, pošto uvek kažemo, aj nemoj da se branite. Ona sa gnojnom anginom je došla i ovo odradila, nekako bi volio da svi to znaju, da to uzmem u obzir i da ti čestim što si uopšte smogla snage, došla ovde i bila dobra. Hvala puno. Da. Ova pesma nije nešto što vama leži, pogotovo u tebi, Saro. Po prirodi nije pesma kako ja tebe zamišljam, ali mi se sviđa što ste, to sam i tebi najviše govorio, zgrabi ovaj zadatak, bez obzira da li ti odgovara, ne odgovara tekst, konačno sam dobio tebe koja se smeje, što mi je bilo lepo. Malo mi je falilo, prosto vaši glasovi nisu takvi, nemaju toliku snagu kako traži ova pesma, vaši glasovi su za neku drugu vrstu pesme, ali sve ono što je traženo od vas i što ste pokušavale da uradite na probama ste nekako 90% iskoristile. Lepo ste plesale, lepo ste izgledale na sceni, dobro ste pevale, ti si se sve vreme plašila, znam, zbog grla i to se osjećalo, mislim, ja sam video. Ali generalno utisak je dobar. Ali ste bile na visini zadatka. Hvala. Nataša, izvoli. Meni ste bile preslatke, odgovorili ste zadatku. Mislim, meni to Sanjino grlo čak mi je i nekako uhu prijelo. I uopšte nisam primetila da imaš neki problem, baš smo i razgovarale privatno pre emisije i uopšte nisam stekla utisak da imaš zdravstveni problem, toliko si dobro ušla u ulogu da ti je dobro. I to je odlika profesionalaca, tako da čestitam ti. Meni ono što je falilo malo jeste još više uživancije. Znači, bukvalno pesmo koje možete da onako, da vas vidimo baš takve kakve jeste, a to je da ste mlade devojke koje vole da uživaju u životu. Znači, eto, toga... I čini mi se da ste malo mislila o tome, jao, kako sad ovo, kako sad... Teško im je da budu besni i izgasirane. To im je baš teško, to sam ja njih ubeđivo. Prihvati taj izraz, budite besni i izgasirane. Zabavite se u tom. Bukvalno da uđeš u ulogu, da. Ali malo je palimo. Malo ste vidjela da im je neprijatno. Da. Kao, to sam ja primetila i onako bukvalno sam... kao, neću da prokomentarišu, ali bukvalno sam malo primetila da vam je glupo kao da izgovarate to. Jer on je kao kako izgasirano, prolepo budi bre izgasirano. Ali stvarno, mislim, vam stoji, kako da kažem, nije ništa ono... Stoji vam gas. Da, stoji vam gas. Ali meni ste bile preslatke, stvarno. Hvala puno. Eto, čule ste, morate da budete izgasirane, besne. Darko, šta vi kažete, ali su bile dovoljno besne, po vašem mišljenju? Mislim da mogu još besnije da budu, po meni. Jer su mlade, lepe i sve što imaju, sad po meni, meni više Saru ne vidim mnogo, ne znam zašto, možda grešim, nekako mi i kao tvoja boja čudno zvuči u ovoj pesmi. Sanjam, meni ti danas super si bilo. Ne to što kaže, ne znam, gnojna angina, ali... Možda nisam trebao kažem. Ne znam, po meni Sanja bila bolja. Mislim, kao pesma ti leži, super si bila, tu emociju, to i što ti grebalo na momenti, grlo baš odgovara toj pesmi i energija i sve što imaš, meni si baš bila mnogo bolja. Mislim, Sara, super si bila, ali po meni
meni više u ovakvoj energiji vidim Sanju, tako da... A kad ste bili zajedno u refrenu, možda ste mogli nešto da igrate glasovima, da ne bude ono neki unis, ali kao nastup, kao sve, mi se sviđa, mi se stvarno. Hvala, koči. Hvala. Hvala vam. A sada idemo do backstage-a da proverimo ko će to sledeće nastupiti na velikom stage-u. Devojke, hvala vam. Besni ovde ne može da bude. Ja sam ovde trenutno sa Aleksom i Lejlom. Aleksa, prošle nedelje tvoj nastup je privukao dosta pažnje. Nataša je rekla da te ne vidi u tom nekom svetlu robijaša. Kod Lejle isto, mislim isto, u smislu iznenadila si koučeve sa svojom izvedbom, totalno si se prikazala u drugom svetlu, pa me zanima kako ste se vi snašli i kako ste se osjećali po tom pitanju. Pa ja se donekli slažem, mislim slažem se apsolutno da meni to uloga ne leži baš kako treba, samo sam ja to hteo da izađem iz svoje neke komfort zone i da sebe prikažem u nekom drugom svetlu, jel te? Zbog toga smo ovde da prikažemo sebe u mnogo svetala i na što više načina, tako da... Vrh, slažem se sa tobom. Ja bi ovi, isto kao i ti, i prošle godine što sam ja radio, to sam pokazivao sebe u više svetla. Mislim da si ti na dobrom putu, bez obzira po meni šta kao učevi rekli, meni si ti veliki car. Lejla? Hvala ti. Ja baš mislim da sad imamo priliku da se pokažemo u što više svjetala i ja uživam u tome, mislim, naravno ja najviše volim da pjevam balade, ali mislim da, da je lijepo pokazati da svašta drugo mogu pjevati, zato sam tu i uživam i eto ga. Znači raznovrsnost je zapravo ključ. Da, baš tako. Hvala vam puno drugari, a mi idemo na sledeći duet, dvojice momaka, dve legendice koje su ukrstile glasove, to su Koste i Edi. Pre njihovog dueta idemo da vidimo kako su se pripremali za večerašnji nastup. Noći ove ljubav slepa i nema, najviše boli uvek ona koje nema. Smuko, neka je, neka ide, jutro će je za... Izvini što sam prekinula, bolje, uzimamo ovo, neka je, zajedno otpevate, samo nemoj odmah da, neka ide, šta je bre mali, šta kukaš tu, toliko. Znaš, malo ga umeri, jel važi, neka je, malo si i ljut, znaš, kao neka je, neka ide. Treba malo da uđe, pa da, da ne bude kao vidi ovog malog. Naviko. Nek te ostavila. Si došao u papučama. Nek te ostavila. Nisi, baš lepe cipele. Meni iskreno... Mari, stvarno mi daje na samopouzdanju, što je meni generalno jako bitno. Tako da, hvala je puno na tome. Aj, bez klavira. Neka je, neka ide, jutro će izaći, gdje god da ode, srce će je naći. Kakvi slavovi. Kosta mi raditi, ono... Čista zabava, imamo što isto da iz neke zabave radimo sve, tako da sve teče kako bi trebalo. Neka je, neka ide, jutro će izaći, gdje god da ode, srce će je naći. Dobro, dobro. Čekaj, to je kraj sam, je li tako? Kraj. I onda ide... Uf, el, morate tako, što, kako si ti izvukao? Kako znam i ume. Da li je možda strah? Ajde probamo da se prosto... Ajde probamo. Pesmu koju izvodimo, mislim da nam je legla, samo još da slegne. Meni je iskreno prvo susretanje sa pjesmom, ali ono... Još mi treba da je osjetim malo, ali čim osjetim to nešto... Odlično, a da kažem, odlični ste obaju, a stvarno vas ne ložim, nego ima, tu stvarno ima materijala da zazvučite i već zvučite. Znači vi možete ovaj da razbite, ja mislim da je ova pesma idealna za vas. Baš zato što smo realno svi svjesni da znamo da pjevamo i zato smo i ovdje, zato ja više idem
ka tom izlaženju iz komfort zone, da pokažemo još nešto što znamo, a ne da ostajemo tu gdje jesmo, kao znamo pjevati, to je to. Srce. Ali ne povlači se, daj tu tercu. Čekam, kako će otpjevati? Treba da se dogovorite kako će, izvini, ja ne mogu ovo je divno, moram da kažem nešto, ovo je fenomenalno što je rekao. Zato što on osjeća da treba da bude ista metrika, da. Isti senzibilitet i isto, on je čekao da vide kako ćeš ti, ali moramo da se dogovorimo, ne može da kako bude proizvod. Kako ćemo? Da važi. Publiku ćemo sigurno dići na noge. Kosta ima već svoje ljude u publici. To, pravi gore. Ovaj put će ih poznati više. smislit ćemo nešto, još nismo stigli do tog segmenta, ali sigurno će se naježiti. Ali sigurno će vas natjerati da lajkujete, šerujete i da nas pratite na društvenim mrežama. Predugove sebe gledaš njenim očima, predugove dane živiš samo noćima. Takve dođu sa upustvom, slušaj brata sa iskustvom. Vidio sam već tamo gdje lijek sam tražio, otrov pio sam. Tamo gdje san me mamio, košmar snio sam. I dok ja živim samo stres, ona je drugom prvi ples. Vidio sam već. I da ti glasa ne čujem, nikada muški zaplaćem. I noći ove ljubav slepa je i neka ide, jutro će izaći. Gdje god da ode, srce će je naći. I noći ove, ljubav slepa je i nema. Najviše boli uvek ona koje nema. Neka je, neka ide, jutro će izaći. Gdje god da ode, srce će je naći. Bude klela u noći sve, zbog nje su mi dušu palili. Pa ne veruj ni jednoj reči, ne ništa teže, ne leči se. O ljubavi, noći ove, ljubav. Neka ide, jutro će izaći. Te god da ode, srce će je naći. Te god da ode, srce će je naći.
Svaka čast, legende. Nemojte ovo da radite sa mnom što ste malo pre radili. I noći ove, ljubav slepa je. Ja ne znam tekst, ali znam da, znam s kukovima. Idemo prvo od Dareta. Znam s kukovima. Kosta, super si bio. Jezda se im prošli put malo bolje bio. Možda ti više leže takve pesme. Ne znam, leži ti, ali fali mi ova pesma malo da daš, da pobegneš od tvog, znaš, ti si, nisi ovaj tip možda pevača koji, ne znam, leže ti ovakve pesme, ali vidim te u malo više između popa i ne znam, kako da ti opišem. Tako te ja vidim, pošto ti imaš visinu prelepu, znači ne kažem tačno si pevao, sve je tačno, ali malo emocije još mi fali, ne znam, to je moje ovako mišljenje. Scenski si bio super, sve je to korektno i sve je dobro. A Edin, zvučiš mi kao prehlađen, možda nisi, možda si, ali imaš boju za ovakve pesme, to je, kako ti kažem, tu si na tvoje. Fantastično zvuči. Znači, ti imaš takve trilere koje ne može svako da otpeva i na ovoj pesmi baš se to čuje. To je, mene baš leži i moram da ti čestitam, ona ti je bio jedan od najboljih nastupa. Hvala puno. Hvala. Idemo na Renju. Pa baš volite scenu, momci, a? To je moj glavni utisak, da ste baš uživali na sceni, tako glavna razlika između probe i ovoga. Vi kad se popnete na scenu, vidim da volite ljudi, nekako u paru ste baš dobro funkcionisali. Krenut ću od tebe, Edi, zato što sam te prošli put kritikovao, za razliku od prethodnog puta kad ste mnogo hvalio. Slažem se s Darkom da ovo pesma koja leži tvom vokalu, ima tu neku dubinu, neku snagu koja tebi odgovara. Ovako kako sad izgledaš generalno strava, i treba da izgledaš tako, super si zvučao. Kosta, ti si mi bio odličan. Na početku si mi nekako više vodio računa o ukrasima i da budeš tačan, da sve to lepo interpretiraš kako si zamislio, tek onda si nekako, moj utisak posle, ne znam, 34 sekundi, ne znam sad tačno, pustio emociju, ono, zaboravio na ukrasi i sve to, pustio emociju. Kad god pustiš da te vodi emocija, bez da razmišljaš, da ispoštuješ svaki ukras, svaki ton, da sve bude previše tačno, to je bolje. Ti kad daš emociju, kad oslobodiš sve, to je mnogo dobro, ovo na kraju kad je pukla bilo wow, tako da slobodno manje razmišljaj ukrasima, više daj duše i to je super uputstvo za tebe. Inače, bili ste odlični. Hvala. Hvala. Čuli ste, momci, neka zlatna sredina. Performans vam je bio božanstven. Baš sam imala utisak da uživate, uživala sam stvarno i ja. Kosta, imali smo jedan bonding malo pre emisije, ja sam tebi rekla šta mislim, isto kao što ću ti reći i sada. Mislim da si ti kao, ja imam utisak da si ti perfekcionista. I da od tog, ne znam da li grešim, ali čini mi se da te to stalno, znaš, kao da te to ograničava, jer razmišljaš previše o tome da budeš savršen i perfektan i onda smo u toj trci za perfektnim izgubili malo tvoju dušu. Samo se pomiri sa tim da si savršen i to je to, brate. Da prihvati to, da postoji takvi. To je moj utisak, inače zvučalo je, mislim, stvarno skoro savršeno. Edi, ja imam utisak da koju god pesmu otpevaš, da komentar može da bude ovo je baš tvoje, ono, ovde se baš super snalaziš i to je tvoj teren. Ono što je za mene, čini mi se i publiku, najvažnije jeste prepoznatljivost vokala kad su umetnici u pitanju. Znaš, ono kada čuješ nekaj i znaš, ej, to je on. E, ti to imaš, a to imaju zvezde. I ja, mislim, od početka mislim da si ti stvarno jako specijalan, specifičan i da si zvezda. Hvala vam najljepše. Čuli smo komentare koučeva. Momci, crno-bela zvezda, a? Kako, kako? Crno-bele zvezde, brate. Teško, brate. Crno-belo je crno-belo. Crno-belo jeste crno-belo. Mi idemo kod Danice. Sve može ovo što si rekao, ne može. A to ne može, a tu se ne slažemo. Dobro, možemo i ti i ja da se ne slažemo. U stvari, kad smo se slagali?
Složi me kolego, aj. Složite me kolego. Mi idemo kod Danice da vidimo kako se njihovim kolegama činio nastup ove dvojice zvezda. Čija je ovo zvezda? Ljepša nego Danice. Čija je ovo zvezda? Dosta nas dvojice, ajde, pusti njih. Đorđe, moram da ti kažem da se mi strašno nedostaje da te vidim tamo na stejdžu, a pored mene sede dve prelepe devojke, to su naša Sara i Sanja. S obzirom da znam da se i privatno družite, zanima me kako biste prokomentarisali jedna drugu sad na nastupu koju ste imale. Znači, Saro, ti pričaš o Sanji. O Sanji. Šta je zameraš, a šta je bilo dobro? Ne, mislim da smo stvarno dostigle ovaj, svoj cilj, to jeste da, da uživamo ovaj, na, na sceni. Mislim da je danas isto i kad smo probale, baš smo bile zadovoljne i sad mislim da je bilo malo nas je možda trema, adrenalin ovaj, uhvatio, pa smo možda neke korake pogrešile, ali to na kraju krajeva nije bitno i ovaj, eto, to je to. Dakle, Sanja rekla je da si pogrešila korake. Što ti kažeš sad za nju? Ne, ja sam stvarno toliko zadovoljna što smo pre svega nas dve imale duet. To je bila naša i želja, tako da mi smo uživale. Uživali smo u pripremi celokupnog dueta. Ja sam se baš potrudila onako da mi nekako rešimo tu, taj problem sa tremom. Malo je i dalje ima, ali sve će se to vremenom popraviti. S obzirom da ćete od IDJ produkcije dobiti po pesmu u ovom takmičenju, a da li biste voljela da možda snimite i duet nakon šova? Pa sigurno, definitivno. Da. Neki ovako brži? Pa da, definitivno. Pa može, možda bi mogla i balada, da. Može, može i balada. Može i balada, može i brzo, da. Dobro, hvala vam, devojke. A sada ćemo da pogledamo kako su se pripremale dve sjajne devojke, također jedna Crnka i jedna Plavoša. U pitanju su Barbara i Gia. Pa hajde da vidimo kako je sve to izgledalo, a onda da vidimo njihov vatreni nastup. Pripreme za nastup je, mislim, interesantno je zato što ovo nije moj, a znam da je i njen fazon. Da. I probujem da se uklopim u tu novu, ne znam kako da kažem, novi smer. Kako se snalazite sa koreografijom? Pa treba malo vremena treba da, malo se, da, se slegne, da se saberemo i da slegne sve to. A što, pesma? Pesma meni kida. Nije moj fazon, ali kida. Da, pa sasvim nešto drugačije što inače da. Radim. Ja mislim da će ovo biti jako zanimljiv spoj. Da. S obzirom da, da, ćete se, da ćemo sada Barbaru malo razmrdati. Da. Po prvi put. A i mene, za... Pa boga mi i tebe, da. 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 I tvoj istorijat nije baš nešto sad pa, bio koreografski prepun. Dogovorili smo se da pevamo ovakav fazon. Dogovorili smo se da, da promenimo naš fazon pevanja, naš fazon koji mi izvođavamo, jel? Ne znam. I zato sam htjela ovo. Mislim, ovo je nešto što ja nikad ne bi uradila. Ali evo, rizik. Očekujte ludilo. Nadam se. 5, 6, 7 i... Ja sam intergalaktik. Turbo automatik. O, pa mnogo bolje. Opa, huh. Znači, možemo da očekujemo update ozbiljan, a? Od nazve ne zna se ko je Gora, plesačica. Meni je cool zato što mi je novo i ja ne znam da igram. Mislim to, vidjet ćete da ne znam da igram. Ali izgleda lepo. Zato što smo lepo. Kulturno. Jedino što, što, je, što mi je malo previše trke i frke oko onog, oko one naše scenografije, a, nemate problem sa tim? Malo imamo, sad ćemo malo. Malo, a? Da. Koje će levo, koje će desno? Već vidim da polako nekako, kao da ova kao nagazi, pa ova gleda ovu drugu, kao ovo ono, a šta će da se desi sljedeće? Pokušavamo da se ispratimo međusobno. Gio, kao partnerka, moraš da i dopustiš sve ili to je to. Mislim, ne pristane na ništa ako, ne, ako joj ne dopustiš na... Sve što ona je zamislila, a ja se ne želim, meni je cool. Slažem se. Barbie je... Nemoj Barbie, aj. Barbie aj je jako... Aj, okay. Izgovorim ime. Barbara je jako za rad onako komplikovana u isto vreme, a u isto vreme možeš sa njom šta god poželiš. Našla sam joj tu neku caku, zato i funkcionišemo.
i je, i dva, i tri, i četiri, pet, šest, sedam. Ajmo da vidimo menjanje. Menjanje vaše, eto, ono kad da se promenite. Pet, šest, sedam, i jedan, dva, tri, četiri, staneš. Ja sam Krleuš. Ja sam Milica Južnjakinja. Ne sumnjam u vas i šta da kažem za kraj, nego mašala. Gledajte nas, slušajte... Šta? Šerujte to. Nadamo se da će vam se svidjeti naš nastup. Gledajte nas, slušajte nas, podržite nas na društvenim mrežama. I Mojta Makedonci, ako saka da ne podržat. Ide se. Poziram, poziram, lepa sam poziram. Mašala, s tobom se drogiram. Lepa sam poziram. Mašala, stolna strana za Bog. Da si imam to dao mi Bog. Born killer, super sila. Petak u glavu, reality check. Ja sam intergalaktik, turbo automatik, svoj najveći fanatik. Kad se pogleda, kažem sebi mašala, kad se pogledam, kažem sebi mašala, alfa i omega, kažem sebi mašala, kad se pogledam, kažem sebi mašala, alfa i omega, kažem sebi mašala. Poziram, poziram, forsiram, forsiram, mašala, šokiram, šokiram, pa ego eksplodira, mašala, prava narcis on point. Na sebi sam Harlock on joint, born killer, super sila, metak u glavu, reality check. Ja sam intergalaktik, turbo automatik, svoj najveći fanatik. Kad se pogledam, kažem sebi mašala, kad se pogledam, kažem sebi mašala, alfa i omega, kažem sebi mašala, kad se pogledam, kažem sebi mašala, alfa i omega, kažem sebi mašala. Možemo s ovom kamerom da nastavimo. Kad vas pogledam, kažem vam... Svaka čast, devojke. Svarno. Hvala. Darko, neki komentar? Pa ne, neki. Mislim, imali ste neke greške ritmične, malo ste pobegli iz ritma na jedno mesto. Međutim, to nije bitno u ovoj pesmi. Bitno je da ste bili energični, digli ste scenu, to što se kaže. I... po meni što je bitno, prvo za Barbaru promenila totalno stil, nešto što majda niko nije očekivao i to ja mi se sviđa, samo nemoj koreografiju, vidim te da se mestiš cao vreme na sceni. Pašće mi koji. Da, znači, super ti odgovaraju i, znači, i brze pesme, oboje ste, prelepi ste, mladi ste, kao da vam kažem, kao što kažeš, mašala, kao što kaže pesma, baš ste takvi. Treba da budete još hrabri po meni. Vama odgovaraju ovakve pesme, mislim da možete mnogo da napredujete, jer ste pokazali pesme gde ste, pevačke pesme, sada pokazujete baš nešto različito. I ja to cenim, jer u ovom poslu ne možeš da pevaš samo balade i da očekuješ da ti samo aplaudiraju na balade, moraš da promeniš nešto, da daš od sebe, makar i da ti ne leži, a vama i leži i ovakve pesme. Od mene imate jedno veliko bravo. Hvala. Hvala puno. Obi imate bravo. Ja imam jedno bravo za Natašu i čestitam, uspela si
da uradiš sa Barbarom ono što si htjela prošle sezone? Sve smo uradile, iskratile suknju i izašle iz zone kofora. Jako mi se dopadate zajedno. Preinteresantno izgledate, izgledate na sceni. Ovo je pesma koska, pesma, stvarno. Ona deluje tako kao, ali ovaj, za ovu pesmu je najvažnije imati stav. Ali stav ono malo, ajde da iskoristim izraz, egotriperski, kao toliko se ložim na sebe. Ovaj, meni je toga malo falilo. Znači, samo da iskreno vam poverujete da ono, kad staneš ispred gledala, kažeš sebi, znaš, eto, samo to malo se trebale nagaziti, ovaj, a sve ostalo mi je bilo strava, baš strava i baš mi je drago što ste ovako izletele i ovaj, niste se okliznule. Hvala. Hvala, Nataša. Relja, tvoje mišljenje? Pa ovako, ja ću... bio bi kratak, ali probat ću da budem duži. Prvo, Barbara me je pitala zašto uvijek odgovorim samo sa jednom rečju, a to je bravo. Evo, sad ću da govorim malo duže. Meni se ovaj nastup uopšte nije dopao, a sad ću da vam objasnim i zašto. One su faktički juče, prekjuče promenila ovu pesmu na pesmu koja njima odgovara, što je u redu, tražiš pesmu koja ti odgovara. E sad, ono što se meni ne sviđa, to je moj dobronameran savjet tebi, Barbara, ako hoćeš prihvati ga, ako nećeš, ne moraš. Ti si jedina, na primjer, daću ti plastičan primjer, ljudi kada odu da igraju fudbal, ista pravila važe za, ako je 12 igra fudbal, ista pravila važe za njih. Faul je faul, offside je offside, nema tu razlike. Ti si jedina od 12 kandidata koja je rekla da njoj ne treba vokal coach. Ja ću ti reći, ok, ti misliš da super pevaš, ali nije da ti ne treba vokal coach. Rihanna, Beyoncé, sve velike zvezde imaju vokal coacha i vežbaju. Dakle, ista pravila kao za sve u ovom takmičenju moraju da važe za tebe. Mislim, to važno za ovaj show, mislim, to važno da znaju drugi kandidati. Lepo je što imaš samopouzdanje, samopouzdanje je važno, ali... I isto tako važno da pustiš nekim ljudima da dopru do tebe, da ti kažu nešto, da ti daju neku kritiku. I ako su svih, ako je 11 učesnika prihvatilo pravila koja su pravila šova, bilo bi lepo tebe da ih prihvatiš i ti. Ovaj nastup, ja ne znam šta se vama svidelo, meni nije bilo dobro, vidim da se podsjećaju teksta, vidim da se koreografski gube. Mislim da je ovde Gia ispaštala zbog nekih barbarinih čudnih odluka za mene, a opet ti kažem, moje dobro namjerno, ja nemam ništa od toga, ni da li ćeš ti da imaš 12 ni jedan bod. Ja bih volio da svi uspete, ja bih volio da ti uspeš. Ja bih stvarno volio da ti uspeš. Ali za uspeh ti treba jedan drugačiji stav. Nema niko kome ne treba pomoć. Novak Đoković je najbolji tenisar na svetu, pa ne kaže ne treba mi trener. Znači, samo se radi stvar, prihvati pravila ovog šova, prigrli ove ljude, svi te vole, nisi iznad, budi sa svima, učestvuj u šovu. I onda će stvari biti dobre. Tako da, sad si dobila mnogo više nego što si tražila, u smislu rečenica ka tebi. Ali nisam sigurna da joj se sviđa. Nema veze, ali ja stvarno osjećam dužnost da ovo kažem. Znaš, malo da olabavim situaciju. Ne, ja ovo ne govorim iz neke gordosti ili negativne energije. Ovo je moja poruka svima. Takmičenje ima svoje pravila. Pravila se poštuju. To je svuda tako. Ko ne poštuje pravila, ok. Možda budeš najveća zvezda na Balkanu ne slušajući nikoga. Ja sumnjam u to. Ja ti želim da budeš najveća zvezda na Balkanu, a za to ti treba slušaš ljude. Ti jesi talentovana, ti jesi ekstra talentovana, ali daj, veruj i drugim ljudima, učestvuj u šou. Meni ovaj nastup nije bio dobar. Eto. Ako nešto možeš... Da ja moram nešto samo da kažem. Oprosti, da. Ja kad sam učio akademiju, znate koje je prvo pravilo? Nemoj da poštuješ pravila. Jer svi koji su poštovali pravila nisu uspeli. To nije tačno. Tačno je, baš tačno. Samo ti kažem, Bach je promenio skalu, nije poštovao pravila. Znači, mi imamo Baha ovdje. Čisto da ti kažem, ne kažem to. Čisto ti kažem... Dobro je da slušaš savete, to što si rekao kao savet. Međutim, pravila su tu da ih prekršimo. To znači da ako 12 ljudi... Primjer, ako praviš rep koji je celo vreme isti,
onda ne ideš napred. Ako prekršiš pravila koje imaju, onda si ti napred sa vremenom. Nije tačno. Ali, Darko, je u redu da ja kao kandidat... Ako sam kandidat... Aj sad, ako, samo se... Da dokažem, nisam dokazao. I sad, Barbara krši pravila, to može da bude na njenu štetu. Može. I definitivno može da bude. Međutim, nekad može da ta pravila koje krši da je donese i uspeh. To je moje... moje gledište i tako je znači, u životu. Znači ti je kao iskusan producent savjetuješ da nikoga ne sluša pa, da gura evo, po svom. Samo ti kažem, ja u studiju kad dođe neko koji ima stav, ja cenim njegov stav. Dobro. Iako možda se ne slažem. Dobro. Zašto? Pošto dolazi neki dečko kaže ja želim ovaj stil da pevam. Dobro. Ja ga slušam iako se ne slažem. Dobro. I probam da mu dam savete koje mogu da mu pomognu u toj stil koji on želi. Ti si rekao ti slušaš. To je moje mišljenje. Bravo. Ti si upravo rekao jednu stvar. Ja slušam tog nekoga. Ona je rekla da nema potrebu da sluša vokal coacha. Da, ali ja nisam izvođač. Zašto? Pošto ja treba da izlazim na sceni. Tako je. Ja ne izlazim na sceni da pevam tu pesmu. I, okay. I to je moje mišljenje. Da ja sam radio sa puno izvođačima. Svi koji su bili malo, koji znaju šta žele, oni su uspeli. Znači, ali su slušali i savete. Što si ti rekao. I to je Barbari... Ja savjetujem. Ja mislim da je znači, nekorektno, Darko, da mi kažemo da je okej da ne sluša savjete vokal coacha i ljudi koji rade u produkciji. Ne. Ja nekorektno prema ostalim takmičarima. Pa ja ne kažem to. Ja ne znam šta je, pošto ti sad kažeš nešto što ja ne znam. Pa dolazim na probe, gledam šta ljudi rade, dobro, kako se ponašaju. Ja samo kažem da čovjek nekad mora da krši pravila. U kom smislu? Ako ne kršiš pravila, nema napredak. Nikakav nema napredak. Sve što smo postigli je neko kršenje pravila. U smislu, ako Barbara želi da uspe, ona mora i da sluša, i da krši pravila. I da nađeš način kako da kršiš pravila, a da budeš uspešna. To je najteže. To je po meni najteže. Znači, ako ti želiš da budeš originalna, moraš da iskršiš neko pravilo. Međutim, ako samo kršiš pravila, onda normalno da nećeš uspjeti, pošto niko neće te prihvatiti. Evo, ja sam ti radim primjer. Mišljenje. Novak Đoković krši pravila, ali radi kao mazga. Vredan je kao mazga, sluša 1000 ljudi. I ne, jel Marijan Vajda i kogoda mu je trener bolji tenisar ali od njega? Ali ne znači da ona ne radi. Šta ne znači zašto da ona... misliš da ona ne radi, recimo? Šta da mislim ne radi? Da Barbara, relje... da ne radi na sebe. Recimo, evo, ne, ja samo dajem dobronameran savjet. Slušaj ovde ljude koji su tu u produkciji vama na usluzi. Vokal coach je tebi na usluzi. Scenografija, ljudi, koreografi su tebi na usluzi. Evo, coach je bila... Nataša. Ona je poslušala Natašu na mnogo stvari. Bar scenski, ja tako vidim. Znači, ona je nešto prihvatila, definitivno. Za pevanje, za ovo možda nikoga ne je slušala. Ne mogu da ti kažem. I ja nisam slušao puno ljudi kad su mi rekli napravi ovo, ja sam napravio po svoje. Znači, hoću da kažem da ti si u pravu da ona mora da sluša. I ako ne sluša, ona neće ni uspeti normalno. Međutim, ja danas vidim pomak i Gia vidim veliki pomak. Znači, ona je po meni bez razlike da li ti se sviđa pesma, ne ti se sviđa i Barbari možda se ne sviđa, ne znam, produkcija li ti dao, vi ste promenili, to je već vaše. Međutim, meni ovo je pomak jer vi kršite neka pravila koji nisu standardni. Mogli ste dijete safe varijanta da pevate najsafe, ovo je najekstremna varijanta. Meni se sviđa hrabrost i to ja podržavam. Hrabrost podržavam, to je moje mišljenje, ne mora da me ovako... A inače, da poštujete pravila, normalno da mora da poštujete pravila. Ima pravila koje može da se prekrše. Ali ne možeš sva pravila da prekršiš. Inače, Relja vam daje, tebi Barbara daje savjet mnogo logičan i mnogo dobar koji moraš da prihvatiš. Zato što nije poenta samo da kršiš pravila, nego da ih prekrši to pametno da prekršiš pravila. Da ne bude... Stav mora imati pokriće. E, tako. Znači, ima pokriće. Poenta cijele priče je da stav mora imati pokriće. Kada stav nema pokriće, to se onda zove bezobrazluk. To je jedina razlika. Hvala. Mislim da je Relja htio da kaže da niko veliki nije mogao da uspe sam. Apsolutno. Naravno, moj naravno. Najdobronamerniji savjet, ne poznajem ni, znam mnogo zvezda. Niko ništa ne može sam. Niko ne voli sam i niko ništa ne radi sam. Trebaju ti ljudi, veruj ljudima. Znači, ovdje nema ništa zlonamerno. Ja tebi želim, bre, kao i svima vama, da uspete. Ja želim da vas 12 od 12 uspe. Ovo je moj savjet dobronameran tebi. Slušaj ljude, trebaju ti ljudi, prigrali ljude, voli ljudi. A šta ćemo sa Gijom, Relja? Pa Gio je sad ovdje... Nisi prokomentarisao toliko. Kako? Nju nisi toliko prokomentarisao. Skoro pa Gio je ovdje kao kolateralna šteta.
Pa završila nam nastup. To je moj utisak bio. Mislim, meni super. Moram da kažem da je ovo takođe bila i moja želja, tako da smo zajedno u ovome. Dobro, dobro, vaša želja. Mislim, ja kažem moj utisak. Naravno, publika će reći svoj. Meni je Gio bila dobra. Super je bila. Mislim, dobra si mi bila, stvarno si mi bila dobra. Nije što, ovaj, što si moja, ali i pevački, ovo, malo nesigurnosti, ono, ali premlada si za ovakvu pesmu, u smislu za stavova. Meni je bilo dobro. Stvarno. Meni se sviđa što smo otišli u filozofske teme, stvarno. Ove, zapravo prvi put u drugoj sezoni da smo se ovako otvorili i pričali, malo sukobili, mislim, argument ne može da postoji bez drugog sagovornika koji se ne slaže sa vama. I to je zdravo, ako se ovaj, slažete sa mnom. Barbara, dobila si tucu komentara, džak sa sobom imaš da podneseš van stage-a, pa hoćeš da nam kažeš kako se ti osjećaš. E pa, potrudit ću se da budem bolja. I kao čovek i kao takmičar. Ne, ja mislim ti kao čovek divna, samo slušaj ljude koji su oko tebe. Ništa drugo, učestvuju u takmičenju podjednako kao svi, ja ti to najdobronamernije želim. Ok. Možda moramo da odspavamo na ovome. Ajde. Mi se bližimo kraju. Poslednji nastup nas očekuje. Ja jedva čekam da vidim. Mislim, kao da mi je proletelo vreme, ne znam za vas. Ovo je jako, jako brzo sve ovaj, prolazi. Danice, ko izlazi poslednji? Mislim, znam, ali čisto nam reci. I da li glasaš? Da, Đorđi, ja glasam i naša publika glasa. Ja već vidim što će biti jako viralno na TikToku. I ova rasprava, a i Natašin moment. Nato, mislim da si objasnila neke stvari. A pored mene su dva sjajna momka koja su pokazala da muškarci, pa jeste sjajni, pokazali ste da muškarci znaju da pokažu emociju. Kako ste zadovoljni nastupom? Pa iskreno prezadovoljan sam. Ovaj, naravno da ću važiti kritike žirija. Ovaj, i da, što je rekla Nataša, da sam perfekcionista, tu me ubola tačno, ovaj, tako da potrudit ćemo se da tu perfektnost nekako sklonimo sa strane i da pokažemo ono što zapravo jesam. Uh-huh. Edi? Pa također isto tako, zadovoljan sam baš, iako sam imao neki zdravstveni problema, nadam se da sam i dobro prikrio i nadam se da sam bio na zadatku. Što se mene tiče, jesi, što se tiče tvojih kolega, čini mi se da jesi. Čestitam vam još jednom na sjajnom nastupu, a poslednji par koji će nam se, večeras predstaviti su Toma i Đana. Hajde da vidimo kako su se oni pripremali za večeras i znam da će i njihov nastup biti viralan. Kako ste? Dobro. Jeste dobro? Evo, bre. Vidim da već pričate malo o vašem sljedećem nastupu. Pa moramo. Moramo. Dobili ste, da, dobili ste. Da, stalo nam je. Da, znam, verujemo. A koreografska proba protiče jako dobro. Mislim, to smo iskreno i očekivali, zato što smo već imali nekakvu viziju prije same probe. Sviđa mi se što nam pisma dozvoljava da ne treba koristiti previše nekakvih ni rekvizita, ni ne znam, plesača, već je nekako baš jednostavna, čista, surova emocija i mislim da možemo baš dobro doniti to na sceni. Dobili ste jako divnu pesmu, emotivnu. I zahtevnu svakako. Pa, trebalo bi da bude zahtevnu. Svako sledeće emisije će biti sigurno mnogo zahtevnija, tako jedna od druge. Tako da, nadam se da ćemo se sada dobro pripremiti za ovu. Đana je super partnerka. Ovaj, baš smo se u duetu. Super je, stvarno, mislim da će biti mnogo teže s njom, iskreno. Evo, to ni njoj nisam rekao. Ali baš smo se izdogovarali fino, onako nismo se ni svađali nešto puno oko toga. Apsolutno. Baš smo se složili lepo. Ćemo da probamo, znači, Bizance. Znači, ja sam sve vreme... Ti si tu, imat ćemo neku jako lepu estetiku oko tebe, tih nekih starih kofera i tako dalje. S obzirom da ti je jako zahtevna pesma, ti znaš da ja volim kad sediš pa posle toga ustaneš, ali ovoga puta ćeš stajati. Pa nešto se njoj u pesmi sviđa, nešto meni, ja bi neke svoje trilere ostavio, ona ne bi, i onda se oko toga raspravljamo, nisu to svađe. To su čiste sugestije, ajmo reći, jedno s drugim, nešto ti valja bolje, nešto ne valja, aj to makni, aj stavi nešto drugo, ali to je sve ono popravljivo. Dobro, meni lupi šamar. To nije istina. Ono će da popali priču o njemu.
Ono će portale. Ko, šta hoću? Portale. Dobro. Jelena Smaja lupila jednog Tomislava Milovanovića. Dobro, šalim se. A što sam jadan? Dobro. Ajmo da vidimo kako bi ti... Kako bi bila tvoja interpretacija što se tiče ove pesme, tvog dela za početak? Da pevam sad. Zakuca. Bukvalno. Riječ koju fali, riječ u strahu, ruke u mraku. Mislim da ćemo uspjeti očarati tu ljubavnu čaroliju na nastupu, zato što smo oboje već imali ovakve tipove dueta i mislim da imamo tu nekakvu scensku kemiju. Susrećemo se! S koje strane? S koje strane? Sad idite! Ajde, idite ovako, ovako, na ovu stranu, nema veze, lakše je, lakše je, kako god vama bude, to ćemo da vidimo. Idete, hop. I sad, priđete, prilazite, prilazite. Ti s pola srca uveo. Tako je. I zaludnoj trud, nekom dušo, duša uzalud. Na jedan, na jedan. Ajmo se mačemo u mikrofon. Bravo, a dobra je fora. Super mi je fora to. Šta? Znači, da otpevate taj posljednji deo, jel tako, na jedan mikrofon. Evo, nadam se da ćete uživati u našem duetu. Mi se jako veselimo što ćemo to izvesti za vas. I mislim da će ovo biti jedan od naših dražih nastupa. Nadam se da ćete vi jednako to osjetiti koji mi. Lajkujte i šerujte nastup. I slušajte. Slušajte na svim streaming platformama i dajte nam svu podršku ako može. Hvala. Sezonski vlak Jadran Express na relaciji Split-Beograd pristaje na drugi kolosijek. Riječ koja fali, miris u zraku, ruke u mraku, tražim tvoj lik. Tu gdje smo stali, uvele nade i barikade do ljubavi. Koferi puni, pusti peroni, prazni vagoni, putujem sam, tjeram bonus da se navikne na sram. Ti pola sunca sakrila, a pola ne zja, ko vosak ljubav gorjela, a fitilj sam ja, ti s pola srca voljela. Duša u zelu. Slike u magli, nekoga ljubim, gledam, a žmurim, sve je to laž. Tuga se cakli, smejem se, glumim, stojim, ažurim, da stignem nas. Koferi puni, pusti peroni, prazni vagoni, gubim ti trag, teram oči da se naviknu na mrak. Ti pola sunca sakrio, a pola nezja, ko vosak ljubav gorela, a ti ti sam ja, ti s pola srca voleo i zalud moj trud, nekom dušu duša uzalud, nekom dušu duša uzalud, nekom dušu duša uzalud. Ti pola sunca sakrila, a pola vosak ljubav gorela, a fitilj sam ja, ti s pola srca voleo i zalubo trud, nekom dušo duša uzalud. Bravo! Nekom dušo duša uzalud. Oh, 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 oh.
poziv za sezonski vlak Jadran Ekspres na relaciji Split-Beograd. Sve čestitke. Ode Toma u Split ili Splita za Beograd. Relja, prvo ćemo krenuti od tebe. Baš sam se ježio, ovo je bilo baš emotivno, bilo je prelepo. I evo ono što hoću stvarno da pohvalim kod njih. Naš talent je jedna stvar koju dobiješ, to je Božji dar, oni su ga dobili. Ali isto tako jedna lepa stvar, njihov odnos prema talentu. Znači, odgovorno se odnose prema talentu i mnogo vredno rade. Jako su vredni, jako su lepi, jako su slatki. Mnogo ste lepo pevali, mnogo ste lepo izgledali. Ovo je... Nemam reći koliko dobar nastup. Svaka vam. Hvala puno. Nataša? Pa ja nisam htela da ova bajka vaša ikada prestane. Čekala sam da vidim da li je happy end. Jeste se vas dvoje zaljubili? Generalno. Nismo. Se volite. Ako vi vjerujete da jesmo, to je top. E, ako se niste zaljubili, onda ste odglumili kao da jeste. Tako da smo vam poverovali. Prelepo izgledate, prelepo ste osmislili nastup, divne pesma, znači bukvalno ovako treba da izgleda nešto što je na najvišem, da kažem, mogućem nivou u svakom smislu te reči, tako da ono što mogu da kažem je samo bravo i čestitke, ali isto tako bih uputila jednu malu kritiku produkciji. Nisam imala utisak, kao što je Relja pričao kad su prethodni kandidati bile u pitanju o istim pravilima koja. Ja imam utisak, ovo nije ništa lično vezano za vas, da nekako ne pridaje se pažnja isto svim kandidatima. Moje lično, mislim da ovo rangiranje nas je malo rangiralo i pažnju i ja bih obratila produkciji da jednako tretiramo sve izvođače, jer imam utisak i bez obzira što ste bili spektakularni, da je nekako na vaš nastup i najviše obraćena pažnja, jel? A volila bih da svi imaju nekako iste uslove i ne znam da sam ovo trebala da kažem, ali taj utisak sam imala. Ovo kažem ništa lično, vi ste najbolji ste večeras, mislim, to je jasno. Hvala puno. Ne znamo više šta je istina, šta je laž, da li dobra gluma, da li jasna emocija. Darko? Vidi, Toma i Đana sad su pokazali kako stvari treba scenski da izgleda jedan nastup i bukvalno ste bili savršeni. Znaš, ono, ima jedan video vrti Nadija Komameći, kako se zove, šta je pravila na olimpijadu i dobila jedinu koja je dobila čistu desetku. Znači, to ste dobili sada vi od mene. Tako da, ovo je baš savršen nastup. Čestit. Hvala vam. Moram da se slažem sa Natašom da i produkcija mora se potrudi da svima daje iste, pošto realno ste imali mnogo više na sceni od drugih, ovako da i svi dobiju šansu da pokažu sve što mogu i scenski i da budu recimo to što mogu da budu. Međutim, to ne umanjuje vaš vrhunski nastup koji je stvarno svetski. Ti, Toma, možeš slobodno da putuješ niz Evropu, niz svugde da držiš koncerte. Sad si me stvarno... Đana me oduševila stalno, međutim, sad si me ti dirnuo na pravo mesto i ovakve pesme ti stvarno leže. Znači, definitivno, ti si veliki pevač. Hvala vam puno. Hvala. Hvala, Darko. Relja? Oni jesu definitivno imali najkompleksniju scenografiju, ali kao navešću vam primjer od koliko to ništa ne mora da znači. Prošlu epizodu je
Aleksa imao najkompletniju i scenografiju i sve oko njega, pa je dobio najmanje bodova. Znači, nije to uvek, ne igra to uvek dobro za ljude. Ovaj put je njima to značilo, oni su znali da iskoriste. Mislim, će drugi put neko drugi dobiti ovakvu scenu. Mislim da su svi dobili danas scenografiju kakvu su trebali, a možda je njihova najbolja, ne znam. Ili su oni najbolji iskoristili, pa je utisak potpun. Pitanje. Meni ste bili divni. Hvala, Relja. Hvala, Relja. Još jednom od mene svaka vam čast. Stvarno sam uživao i zavoleo bi da sam bio negde tu u kolima, ali dobro, možda sledeći put. Nama je 6 ovih nastupa brzo proletelo, 6 dueta je prošlo, svih 12 takmičara je uspelo da se prikaže u najboljem svetlu, onoliko koliko su mogli. Danice, idemo kod tebe da vidimo da li je atmosfera u backstage-u ista kao i na početku ove epizode. Ja moram da kažem da su Đana i Toma bili toliko prelepi da smo svi jako uživali ovde uz vaš nastup. Preslatki ste. Ja mislim da biste se svi složili sa mnom. Hoćemo jedan aplauz za njih. A pre nego što porazgovaram sa Gijom i Barbarom, volela bih samo da podsjetim još jednom naše gledaoce da usmerimo SMS glasove kao onima kojima je to najpotrebnije. Fondaciji Budi human na broj 3030 i Fondaciji Podrži život slanjem poruke na broj 5757. Možemo zajedno da budemo humani i da zajedno pokažemo da zapravo glasovi, SMS glasovi idu u pravom smeru, a vi znate šta treba da činite. To je da lajkujete, šerujete i streamujete sve pesme naših dragih kandidata. E sad, vas dve drage devojke. Kako ste zadovoljne? Pa moram da priznam da smo jako zadovoljne. I ja isto. Prvenstveno zato što je ovo skroz nešto drugačije što inače radimo. Mm-hmm. I mislim da smo se super snašle pored ovih komentara. Nekako zadovoljni smo. Dobro. To je suština, da. Vi ste promenile pesmu negde, da kažem, u posljednjem trenutku, ali ste obe to i želele, jel? Tako je. Mislim, sada je ispalo kao da ja to nisam želela i kao da je to šteta. Ali moram da kažem da je to takođe bila moja želja i da smo se obe dogovorile da je ovo nešto što zajedno želimo i u čemu jednostavno vidimo sebe i nekako smo... nekako dobro ste se snašle. Da, na kraju ste se ipak dobro snašle. Yes. Barbara, šta ti kažeš na komentare koučeva? Evo ti je mikrofon, slobodno. Pa mislim, zahvaljna sam na žiriju i potrudit ću se da promenim to što mi je Relja rekao. Uh-huh. A šta kažeš za Darkove komentare? Nemo šta da kažem za Darkove komentare. Ti si uvijek zadovoljna nekako njegovim komentarima. Da li biste možda dala jedno drugo i neki savjet sada? Pa to ćemo poslije. To ćete vas dvije sami. To ćemo nasamo, da. Ok. A sada kada je prošao ovaj zvanični takmičarski deo, vreme da pogledamo kako su se naši IDJ finalisti pripremali za večeras i kako su provodili svoje slobodno vreme. Dobrodošli naš prvi vlog. Idemo na IDJ quiz, to je sestra me vozi, idem ja. Snimam sa Aleksom, tako da snimat ćemo malo kako to izgleda iza kamere. Eto, vidimo se. Ko ti je favorit? Ja moram da udarim. Da, moraš. Ko ti je favorit? Ti si. Anđela, od tebe nešto očekujemo. Molim? Pametno da kažeš za naš vlog. To je bravo, Anđela. Nokti su ti toliko sjajni da je teško da ih čovjek ne primijeti. Reci nešto za moj vlog. Edi, ti si ovde najbolji i najdraži nama muškarac. Ovi ostali posu. Možeš ići ja. A joj neće, ovi se ljudi biju sa super papučama iz Šangaja. Ljudi... S kim ću te... To rade pravi profesionalci. Hello. Beautiful. Vidite šta je sve ono napravila? Blagoslovljena bila. Ko ja? Šta sam radila? A, za ovo, dobro.
ste tačno imate stasenonca sa pranjem sudova? Puno vezi. Pa lepo ti pristaje to. Kao domaćice. Šta je ovo priljaka? Edi, si zaljubljen u Saru? Aurora, to je. Ajde, reci. Ajde, izvala. Šta? Ajde, Edi, reci. Nemoj da mi ignoriš. Čekaj. Si zaljubljen u Saru? Barbie. Ćao. Idemo u kupovinicu. Za DJ Chris. Zona Karostali. Usrale su me, momak. Oči crvene, osvetle mi jutro. Da si napravim jedan doručak. Sa tortiljom. Wow. Ko je favorit ove sezone? Moj favorit je Edi. Edi, hello darkness, my friend. Za malo. Aleksan, nemoj da se uključiš u video. Nikad više. Ana. Na pljugici sa kapućinom. Mi smo krenuli na probice. Jel, Deđija? Šta tu radiš? Piješ kaficu sa kapućinom. Hoću. Zraku, ruke u mraku, tražim tvoj lik. Ajde, reci nešto pak. Ali ako napravim to je. Ajde, malo pleši. Krenemo na glasove naših koučeva. Hajde zajedno da se prisjetimo svih večerašnjih nastupa. Nisi Romeo, samo se dobro pretvaraš. Nisi se otvorio, izda sam ko ti, kad te zamolim. Daj mi plin, daj mi plin, Aurora. Koji trip, koji trip, koji trip, što ljubomoran. Oči zelene, osvetle mi jutra. I put do srca, sve odključaj. Daj mi pin, daj mi pin, daj mi pin. Daj mi pin, daj mi pin, daj mi pin. Mislim na tebe. Ako to tamo ima pravo da te ljubi. Ako to tamo si jutrom pored tebe budi. Ko te grade od mene ja te neću dati. I neka padne svaki most, ja ću da te vratim. Ma ko to tamo, zbog mene pijano čudi. Ma ko to tamo, na dnu flaše glavu gubi. Od mene ti nećeš dati. I neka suze prate put kojim ti se vrati. Ma ko nas ne zna, to je ta ekipa kontroverzna. Gori klub kad ide naša pesma. Dolazi sa drugovima. Imam da ti kažem
kažem sebi u mašala. Kad se pogledam, kažem sebi u mašala. Alfa i omega, kažem sebi u mašala. Kad se pogledam, kažem sebi u mašala. Alfa i omega, kažem sebi u nekom dušo, duša u salu. Ti pola sunca sakrila, a pola ne sja. Kovo sak ljubav gorela, a fiti sam ja. Ti s pola srca volela i samo potrud. Nekom dušo, duša u zalud. Bravo! Nekom dušo, duša u zalud. Večerašnju epizodu počeli smo preokretom na IDJ listi koji je donao prvi presek glasova publike. Sada je vreme da čujemo kako su koučevi ocenili nastupe. Ne zaboravite da koučevi ocenjuju individualno svakog kandidata, nevezano za duet, njihovu izvedbu, kako su se snašli u duetima. Bodovaće se od minimalnih 1 do maksimalnih 12 poena. Koučevi, znam da ste imali težak zadatak, da ste morali da ocenite takmičare koje ste želili možda da budu bolji večeras, ali tako je kakva je situacija trenutno. Darko, počet ćemo od vas. Pa, mislim, pošto je uvek teško, bit će još teže, ali dobro je što imamo napredak puno kandidata, bar ja tako vidim, i neki su bili hrabri, nisu pokazali to što možda su, nisu se spremili baš najbolje, neki nisu bili hrabri, išli su na sigurno, neki su išli da pokažu, recimo, više na sceni, neko više pevački, što je dobro. E sad, neli, ovi bodovi ništa ne kažu, jer ovaj put nije bilo niko loš, ali moram da dam neku, recimo, ocenu. I evo, ne znam kad kažete, i počet ćemo da dajemo glasove sad. Ali mi prvo idemo do Danice, da vidimo kakva je energija i da li su se možda malo istresirali, da li su opušteni, možda neko ima sigurno bodovanje, možda neko ne. Danice, kako je u backstage-u? Đorđi, ovde je vrlo tenzično, svi naši takmičari jedva čekaju da saznaju poene. Ja bih zamolila koučeve da nas ne drže previše u neizvesnosti, nego da počnete što pre. Darko, možemo da nastavimo bodovanje. Da počnemo. Možete da počnete slobodno. Dobro. Nažalost, mnogo volim ovu pevačicu i uvek je dobra, ali mislim možda odabir pesme nije bio možda najbolji, pošto je jedna od najboljih u ovih 12. Nadam se da ću sljedeći put dati obrnuto najviše poena. To je Sara. Jedan poen. Sara dobije jedan poen. Zaplakaću. Dva poena, Sanja. Sanja, dva poena. Tri poena, Zona. Četiri poena, Kosta. Sad ću dati za redom, mislim, sad ću dati jednoj devojci koja je odlična bila danas, u smislu odlična, hrabra bila. Mogli su da se spreme još bolje, najverovatno ako ne bi promenili pesmu u zadnji trenutak, ali meni se to sviđa, samo zbog nespremnosti moram da dam manje poena. Pet poena, Gia. Šest poena, Valentina. Od tih nespremnih, a hrabri, Barbara, sedam poena.
8 poena, mislim da je večeras bila odlična i iako možda joj ne leži ovaj stil muzike, međutim, tek će da pokaže svoje najbolje, njeno dolazi Lejla, 8 poena. Definitivno možda najbolji nastup večeras, Džana 9 poena. Deset poena, moram da nagradim mog dečka Aleksa, koji je bio fantastičan večeras. Pokazao je emociju u glasu i mnogo napredovao. Samo produži tako. I na kraju su ostali Toma i Edi. Obojca su bili fantastični, nisam znao kome da dodelim 12, tako da malo sam igrao rulet, međutim, stvarno ste bili odlični. Ali morat ću evo da dam Ediju 11, a Tomi 12 poena i bravo dečki, odlični ste obojca, fantastični. Samo tako produžite i bit ćete sigurno jedan od najboljih, bravo. Jedan aplauz za sve vas. Tomo, čestitam na maksimalnih 12 poena. Utisci, jel si očekivao? Pa iskreno nisam, ali eto, trud se uvek isplati. Hvala puno Darku, stvarno smo dosta vežbali i baš mi znači ovo. A sada se vraćamo na veliki stage da saznamo kako je Nataša glasala. Tomo bre, gde ti je emocija bre, dobio si najviše bodova bre, da li si normalan? Čestitam ti svakako, šalim se ja malo. Mi idemo na Natašu i da vidimo njenu listu kako je odredila ko je najgori i ko je najbolje. Ja moram da kažem da neću obrazlagati i objašnjavati svoje glasove. Ja sam poređala glasove od 1 do 12 po mom utisku, sve ukupnom utisku. I bit ću brza. Najslabiji utisak večeras na mene ostavila je Barbara. Broj 2 ili 2 glasa od mene dobila je Lejla. A 3 glasa dobila je Zona. Četiri dobila je Sara. Pet glasova dobila je Đija. Šest dobila je Sanja. Sedam glasova od mene dobio je Kosta. Osam glasova od mene dobio je Aleks. Devet dobila je Valentina. Ovde sad malo moram da prokomentarišem, jer je njih troje ostavili su mi najsnažniji utisak i bukvalno ne znam, nijanse su u pitanju. Zato sam 10 glasova dala Đani. Jedanaest Tomi. 12 broj glasova večeras, dakle 12, od mene dobio je Edi. Edi Underdog dobio je najviše poena, to su 12 najviše mogućih. Danica, idemo kod tebe da popričaš sa njim o njegovim utiscima. Svaka čast, Edi. Da li si očekivao 12 maksimalnih? Pa iskreno, 12 nisam očekivao, ali... Koliko si očekivao? Vrlo malo. Vrlo malo. Ali pošto je Nataša, ja znam šta ovo znači, ovo je bit motivacije, tako da
shvatio sam i hvala. Shvatio je, Edi. Vraćamo se ponovo na veliki stage da saznamo i kako je Relja glasao. Relja? Đorđi? Uvijek se neka drama prelama na tebi. Pa dobro, šta se radi? Tako su mi rekli. Dobro, znaš ti to da ishandluješ. Mora na nekog i to. Pa evo, probat ću ja da ne dužim. Okej, stvari koje sam pričao za ovaj nastup su se dosta odnosile na neke stvari van scene koje direktno utiču na to kako će nastup na sceni izgledati. Tako da jedan bod večeras od mene dobila Barbara. Dva boda od mene je dobila za isti taj nastup Gia. Tri boda, mislim da to što je bila bolesna i je danas sprečilo da bude bolja, bar po nekom mom mišljenju, je dobila Sanja. Četiri boda sam večeras dao Lejli. Pet bodova večeras je dobila Sara. Šest bodova Kosta. E da, sad ovaj nastup moram da prokomentarišem, jer je... Mada sam to je uradio i nakon njegovog nastupa. Aleks je napravio fenomenalan skok odnosno na prošlu nedelju. Bio je jako vredan, jedan predan, divan momak. Večeras 7 bodova i samo tako nastavi. Osam bodova Valentina. Devet bodova Zona. I sada, kratko ću se zadržati, naredni glasovi 10, 11 i 12 bodova, kao i Nataša, isto mislim, svako je tu zaslužio 12. Tako da, ne znam ni kako sam ovo podelio, ali... Okej, devojka koja svake nedelje zaslužuje 12 bodova, daću je 10, neće se ljutiti, Đana. Neko za koga jako navijam, koji je imao jedan ranije, dok se nisu bodovali nastup, imao jedan od boljih nastupa sa onom nestanicom, to je Edi, 11 bodova za njega. Danas je bio fenomenalan. I 12 bodova Toma. Hvala Relje puno. Mi idemo kod Danice da vidimo, opet da pričamo sa Tomom očigledno, pošto je opet dobio 12 poena, maher dva put za redom. Bravo Tomo, čestitam. 12 poena opet, šta kažeš? Hvala mom mentoru puno. Znam da je teško izdržati na sve, zato što smo jako naporni ponekad, ali hvala mu, dosta nam je pomogao i što se ovog nastupa tiče i eto, to je to. A da li ti je ovo motivacija ili možda teret za sledeću epizodu da budeš na... Ne, naprotiv, samo je motivacija i gledat ću da budem što bolje sledeći put, a i da se Đorđi više ne ljuti kako nemam... Emocije, jel te, kad dobijem bodove? Još jedno veliko bravo. A mi ćemo sada da... Može jedan aplauz za sve vas. A mi ćemo se sada osvrnuti na tabelu. Dakle, Đana je i dalje na prvom mestu. Poslednje je Toma, onda Valentina, Sara, Edi, Barbara, Kosta, Zona, Aleksa, Lejla, Gia i Sanja. Ljudi, svima jedno veliko bravo, bili ste sjajni. Podsećam još jednom naše gledaoce da glasaju, tako što će lajkovati, šerovati, streamovati sve njih, slušati njihove pesme. Vidite koliko sve to može da utiče. Dakle, sledeće nedelje ćemo saznati kako ste vi glasali. Jednom, pa hoćemo da pozdravimo publiku. Vidimo se sledeće nedelje. Đorđi, odjavi ovu epizodu.
Hvala vam, dragi koučevi, hvala divna publiko. Stvarno ste navijali vatreno za naše kandidate večeras. Sledeće nedelje pred finalistima je novi izazov. Ove nedelje su imali priliku da sarađuju, da budu u duetu, a sledeće nedelje će im izazov biti da učestvuju u Red Bull Sound Clashu, što znači da će morati da se bore jedan protiv drugog. Čeka nas uzbudljiva epizoda sledeće nedelje. Ja bih da se odjavim. Ja sam bio Đorđe Ćulafić, Đorđi. Želim sve da vas pozdravim. Hvala publiku u studiju, hvala koučevi, hvala gledaoci. Vidimo se sledeće epizode.